stolicu, tata, ovo, Šta je to, Andrejko? ovo je tata, ovo, Aha. ovo, Šta je to? krokodil, Kako krokodil? To nije krokodil. ovo je sad, To je neka salata, je li, Andrejko? A pokaži mi gde je sladoled. Gde je sladoled? Eto ga. To nije sladoled. Sladoled je. Gde? Eto ga. Bravo. Šta radite u ovo vreme da? Sprema se za školu, je li? On sad radi. On sad radi, mame. Ima nos. Ali on sad A u školici je. Šta radi? Šta radi Meda u školici, Andrejko? piše. Ovo. Šta je to? Piše jajca. Jajca, bravo. Ovo. Šta je to, Andrejko? Ovo. Šta je to? Čekaj sad, Borise. Šta je to, Andrejko? Ovo. Šta je to? Patka. Patka. Kako ide ona pesmica? Pliva patka Save. preko Save. Nosi pismo na vrh. Save. U tom pismu Piše. ne volim te Više. više. Ovo. Da. Ovo nosi pismo. Zeka. Zeka. Šta se čuje? Se čuje napolju. Tik tak. Vreme je za. A pre toga? Šta ćemo da radimo pre toga? Da njamimo. Da. Okej. Da napravimo onu supicu? Okej, važi. Kuskus? Ne? Može li prvo supicu i posle kuskus? Ne, hoću prvo kuskusi pa se supicu. Okej. Kuši, kuši, kuši. Andro? Posle. Andro, da te pitam nešto. Kako ti pevaš onu pesmicu sa slonom? Slon lepotan. Kako? Nica. Ispod krošnji. Bravo. Bravo, Andrejko. Da. Šta je to? A kako mi to kažemo? Zeka, peka. Ovo je ijaste. Kako? Ijaste. To je neka ptica, ne? Ovo je zapa? Ovo je zapa. Žaba. Kre. Žaba kre, kre.